Ćao svima, danas ćemo da igramo Minecraft, moja prva noć. Verovatno je ovo igrica koju ste mi svi tražili, znači ono najtraženija igrica za gameplay. Međutim, ja nju ne znam da igram, tako da jednostavno zato nisam pravio do sad klipove. A evo i sada jednostavno nemam šta da vas naučim, zašto verovatno znate svi bolje od mene, tako da ću da pravim ovaj klip kao moja prva noć. E sad, ja jesam gledao raznorazne tutoriale, i ja sam malo igrao, moram da priznam, da ne bi baš bio totalni bot, inače biste gledali mene kako provaljujem gde je inventar, mislim, ono, to bi vam vjerojatno bilo jako zanimljivo. Tako da, ajde da krenemo, daćemo neko ime, kažemo, ne znam, tutorialand, survival ćemo, i ovdje ćemo off, default, on i off. Iskreno ne znam još uvijek ni kakve cheatove ima Minecraft, ali vjerojatno ono nešto da dobijete resurse i tako to stvari. I kažemo create new world. I sad čekamo. I evo nas. Vidim, došli smo u neku... glavu ga odmah od ovej. Chest, da vidimo šta ima tu. Aha, dobro. Treba nam, tamo nam trebaju baklje. Ekstra. E sad, idemo malo da izađemo iz ovoga. Ček da vidimo šta imamo sve. Možda će ovo brže da bude. Neće. Ništa, onda idemo. Skupljamo drvce. Nisam još provalio, sad ću još da vidim da li se... gdje mi je... Aha, ne može. Dobro. Jebote, ovo skolika šuma. Ne želimo toliku šumu. Inače, ovo sad nije bilo zanimljivo što smo odmah na početku našli ovo sve. Ali nema veze. Da malo i ja ovako kao bot mogu da... Aha, evo sad vidim da sam dobio, da li je to... Oak sapling, da li je to... Vjerojatno jeste kao seme za drvo. Mada ovdje ima puno drveća, tako da to neće biti problem. E sad, ovo mi se stvarno ne sviđa što je ovako šume, ja više volim onako neki otvoreni teren. Tako da idemo negde... da izađemo na neku čistinu, da možemo da gradimo. Mislim da je čistina, ali ono čisto malo da se vidi. Ajde malo da pokupimo ovoga. Cobblestone se zove, ako se ne varam. Ajde još koji. Tako. E sad gdje smo krenuli, valjda ovuda. Da nađemo neku čistinu, da možemo da počnemo da gradimo. Ovako. Ovi cvetovi još nisam provalio za šta služe. Ujevo to. Ovdje izgleda nema čistine. Dobro. I još hranu. Još nisam provalio kako se hrana pravi ili nalazi. Dobro, dobiješ svoje... Dobro, što njih kada ubiješ, valjda svinju. Svinja valjda ima hranu. Evo je čistina, ovdje možemo da se gradimo. Ovdje može do jaja. Možemo malo da raščistimo teren. Da se sakrijemo od zumbija. Ajde. Inače, ne znam zbog čega, ali vidim da su ovi... Znači, ne možemo na sandu da pravimo. Ovo je sve sand. Da. Ništa, onda idemo ovde. U zemlju. Tamo imamo odmah i... I ovaj... Znači, gledam, kako biše da napravimo onaj workbench? Treba... Ne, ovo je dirt. A nama treba oak.
Nije tako. A da, moramo da napravimo ove. To. E, sad valjda idemo ovako. Jeste. To. I sad ćemo to stavimo tu. Brž. I sad ovde možemo da pravimo ovo. I ovo. Da. Samo malo. Da imamo još ovo jedno. I možemo da napravimo ovo. Frnis. A šta je frnis? To je da pravimo kljeba. Samo malo. Aj sad kako beše? Aha, moramo stavimo. Nije. Neka druga kombinacija je možda oak. Aha, jeste, dobro. Da dobijemo ono za pravljenje baklje. Pošto baklje nikad dosta. A ja sam tek sad provalio da sam ja tek... Da sam samo jednu baklju uvezao, zašto nisam više? Ali, ajde. Ovo i ovo. I dobili smo 4 kljeba. I sad se čuje neki zvuk, ne znam zašto. ali dobro, mi ćemo nastavimo da gradimo. Ajde, da napravimo sklonište od zombića. Ne znam zašto se ovaj zvuk sada čuje, šta to znači. Ići ćemo dole u zemlju da se sakrijemo. Gde mi je drt? Evo ga. Čest, imam čest. Da ja... ovako. I sad možemo dalje da kopamo. I ovo će da nam bude... Ovo će da nam bude, sve samo da pokupimo ovo. Da. Dirt nam treba tu. I mi ćemo ovde da uđemo i ovo ćemo zagradimo kad bude bilo vreme. Ovdje ćemo da ostavimo sada nešto, ajde kao da bude lepo. E, tako, i sad ga nam treba samo stavimo ovde jednu i završili smo radnju. U stvari treba će nam i ovde, ali dobro, nebitno. Možemo da stavimo ove torches ovde i ovde. A, gde su mi sad, aha, evo ga, chest. Onda mi treba ovo, to, i treba mi crafting table, znači nije workbench, ne znam zašto sam to rekao. I mi sad možemo ovde da istražujemo, da imamo šta ima, dok ne dođu zombići. Oh fuck. Da, već sad ćemo stavimo ovo tu. Tako. Da, inače, sjećam se prvi put kad sam upao u vodu, ja sad idem dole, rekao, a šta je ovo, jebote. I tek pa sam provalio da moraš na space u stvari da ustaješ. Ali dobro. Da stavimo i ovde ovako. Čisto da se vidi malo napolju. I ajde stavit ćemo i ovde. E tako. Svim da li imam da napravimo još ovoga. Nemam. Aha, imam u stvari. Ništa, onda stavimo kako biš ovo dole, a ovo gore. Ne. Samo malo. Možda treba samo jedan. Ne.
Možda treba ovo dole. Ovo gore, ne. Ne mogu sad se setim šta smo uradili. Oak. Možda ovo gore. A ovo dole. Jeste, ha. Znamo sve, ej. I ništa, čekamo sad da dođe ovo. Ovaj charcoal. Evo ga. Aha, dobit ćemo još jedan, super. Aha, bit će da... Nam nedostaje treva. Ajde da sačekamo i to da dođe. I onda ćemo imati 8 baklji, ja mislim. Jeste, dobro. E, sad ovde, znači, kažemo ovako i kažemo ovako. I dobijemo ovako i dobijemo ovako. A ovo možemo da napravimo neki ašov. Samo malo. Jeste. Samo im neće imati stika, onda dobro, ne veze. Ako imamo šova. Ne, di spoš. Ajde dok još ne padne mrak da uzmemo još koje drvo će zatrebati. Ajde. Ajde. To. I ajde da postavimo još koju bakljicu. Recimo ovde. I mogli bi ovo malo da raščistimo sve. Ne baguje. Inače vidim sunce je već. Još malo pa ne stalo. Inače ova igrica je baš dobro, no tipa, ko je volao kao klinac da se igra sa kockicama i tako tim stvarima. Ja sam kao mali obožavao, no uzmem Lego i... Znači, mogu sam ceo dan samo tu da sedim i da igram to. Dobro. E, sad je već polako vreme da se bega unutra. E, ovako. I mogli bi da stavimo i ovde. Čisto budemo malo sigurniji. A mi možemo da istražujemo. Da vidimo šta ima. Možda i naletimo na nešto zanimljivo. A možda i ne. Ovako. I ovako. I ovako. I ovako. Fuck. Tako. Imamo dve baklje i još... imamo 7 baklje. Nismo da... Nisam još provalio za šta služi ovaj... Kako se zove? A ne. Sand gravel. Gravel. Ne znam za šta služi gravel. Ali dobro. Ajde. Čekaj, imam mašava kopam u zemlju sa ovim. Ne. Dođi vamo. Eto. Znači, ašav je za... kako ga šiba. Dobro. I sad ćemo ovo da pokupimo sve. Pa da stavimo bakljice. Ovako. Dobro. E sad bi mogli baklje malo tu da stavimo. Tako, da se vidimo. Nema još zombija. U stvari možda ih ima, ali ih mi ne vidimo. Dobro, a da imamo... E, pa gleda. Mogu kašu. Aha, ne može. Znači, ono je rastresite materijale kida, a... Ovo ne. Zato nam treba ovo. Neki zombi. Nema. Me i ja tebi. Dobro, ništa. Idemo. Mogli bi sad malo u dubinu, a? Ne.
Ne znam, znam da svi pričaju kao da ovde mora tražiš neke dijamante, kao to je. To je kao glavni cilj. Mislim ne cilj, nego kao to je nešto najvrednije. Aha, evo čujem zombije. Če da ih vidimo. Vjerojatno su tu iza negde. Dobro, nebitno. Ja tebi. Idemo u dubinu. Aha, onda je ovca. Ja rekao. Ček da mi da li možemo da je ubijemo. Pobiže kurva. Treba nam nova kljaba ovde negde. I idemo dalje u istraživanje. Ovako. Idemo zigzag. Kako se čuje. Mada u stvari ovde nema šta da istražujem, zašto ću da izađem na... Na... Tamo, na ono more, kao. Tako da idemo ovuda. I evo ga ovo za... Ček da imamo ovde. Ovo je valjda... Što su slatki. Ne znam kako se vrata prave. To sam vidio, čekaj da pokušam. Sorry, da li imam? E, evo ih. Ja čekaj, ali ovo nešto gađa strele. Nije me vidio. Fuck, vidio me. Daj, brzo. Fuck you, bitch. Ništa, da se mi zatvorimo ovako, pa ko jebe njih. Da vidim kako... Znaš, sam gledao vrata da prave... Ovako. A je, evo ih jebote. Gle, pa ja sam kako sam ja to pokušao ranije, a nije teo. E, koji sam bot. Znači, ovako. I ovako, i ovako. E sad ću gledam kako... Ta vrata da postavim. Aha, vidim mora da bude otvor neki. Aha! A da li oni sad mogu da uđu tu, ja nemam pojma. Ja, nije valjda da ću sad da ih sjebem. A, nije, dobro. Čekaj da vidimo. Fuck, tu su. To. E, to se traži, sine bato. Mogli bi... Kako imam ovog? Čekaj, ovako. Eto. Cobblestone. Da malo izgleda kao zebanije. Eto, eto. E, ja se nadam da li ne mogu prođu kroz vrat. Fuck you, bitch. I kako se beše gradi ovaj... Čekaj da imamo malo da se bijemo s njima. Oak. To? Zašto deće? Aha, da, moram da sagradim ove sranje. Dobro. Ajde, dosta. Mač. Ovako i ovako. I dobijemo ovo. I onda to sklanimo. I stavimo ovako. I uzmemo ovo i ovdje i ovdje. I dobili smo mač. Ha. Ajde, izađemo malo da se bijemo s njima. Dobro. Ovako. A da.
Oh, fuck. Fuck you, bitch, fuck you, bitch. Dođi, bitch. Jebate, jel sred. Jebate, da se ja. Šta sam dobio? Dođi, bitch, dođi. Da ja begam unutra. Malo sam se zaneo. Gde mi je... Ovako. E, pa sad ću još malo i... to je to. Dobro. E, sad ja sam se malo sjabao, nemam malo healtha. Mrća, tražim neki food. A još uvijek ne znam kako se food traži. Znam, ono jedino znam za svinju, znači da mora se uzme. Sad ću imati baklje. Dobro. Ne znam šta je, ovo je jedan, vidite ovo zelena linija što se pojavila, to nemam pojma šta znači. Aha, možda je došao je dan, zato se ovako čuje, vjerojatno gore. Brn, bitch, brn! Ovo puče mi je. E, kako je tačno pukla kada je trebalo. Dobro. Ajde da vidimo. A da. Što sam mi uopšte stavio to tu? Dobro. Ajde malo da sagradimo bolje. Fuck, što je ovo jebote? Fuck. Jebote! Koji smar jebote? Pa zar nisu svi mrtvi? Maming ga nabijem. I na ovome ćemo da završimo. To je to.